Ćao. I čao ljudi, danas pravimo slajm od blata, ne lepi se, znači evo sad ću ga ja protrljati, samo ostaje vam kao ovo vlažno jer ima vode, ali ne lepi se, samo stavite kamenčiće i... Samo da vidim kakav je slajm. Izvinite što nije bilo klipova, 2 meseca. 2 meseca, ali sad će biti puno. Znači vidite. Za par dana izlazi klip u Meridijani kako gađamo prečke i stativu i mislim da će vam se svidjeti. To je to. Kratak video.